Sponzor kanala je udruženje na dva točka. Zašto bi ja kupio off-road skuter ako neću da ga vozim off-road? Pa sad ovako. Sama njegova konstrukcija je podešena da ti prosto si na putu u isto vreme brz, pregledan, jak, siguran, stabilan i I na prosto, kraju bezbedan, na kraju što bi se bezbedan. U rekao. suštini kad ti to sve sabereš u jedno, to je u stvari neka bezbednost. Da. Hvala partnerima ove zajednice koji su svojim članovima omogućili brojne popuste i benefite. I dragi poštovaoci kanala i ljubitelji skutera, dobrodošli u gostovanje. Sa nama je Boris iz Obrenovca, je li tako? Tako je. Koji je došao sa svojom mašinom X ADV-a da nam prenese neko njegovo iskustvo, neko njegovo znanje, zašto da, zašto ne i tako dalje. Boris, dobrodošao. Bolje te našao. Pre svega moram da kažem da se Boris ponudio preko Instagram profila da bude gost, da doprinese kanalu i da ljude koje zanima jedan ovakav model uputi u neke detalje. Jesam to dobro rekao? Jesi. Sve tačno. Super. Ja sam počeo kao klinac, tako sad nekih 13-14 godina, prvo sam imao skuterčić, onaj 50 kubika, to je sve bilo Kinezi, u suštini samo Kinezi. I nakon toga, ni manje ni više, sam se odlučio, nakon par meseci, sam kupio Peugeot Satelis 500 kubika. I tu sam nekako osetio, pre toga sam imao prilike da provozam tako na neko duže vreme Piaggio Beverlija 250-300, imao sam priliku da vozim i X-Maxa 300, onog starijeg modela, ali kad sam seo na mašinu od 500 kubika, to je skuter od 500 kubika, pošto ja nikad nisam voleo ove motore na brzine i to sportnjake, ja to uopšte ne volim, ali ova priča Adventure i skuter, to mi je tačan spoj. I kako se zove, kad sam seo na tog Peugeot Satelisa, tu sam se zaljubio u taj osjećaj komfora, snage i nenaprezanja. Jer sam, na primjer, na svim tim skuterima X-Max, Beverly, to je sve super, naravno, ali prosto kada se dođe na neku brzinu od 110, 120 i kad se ukaže prilika za neko preticanje, za neko izvlačenje iz makazica, nešto, tu prosto se vidi koliko nije komforna vožnja, meni lično. Onda kažem ti, imao sam priliku da kupim Peugeot Satelis 500 kubika, on isto ima Piaggio agregat unutra. To su stavili iz onog Piaggio Beverly Cruiser 500 i tu sam se osjećao onako baš komocija, znači nema šta, sve imao veliko sedište, sve. I nakon toga, duže vreme, neko tipa oko 2 godine nisam imao ništa, nisam vozio ništa i onda sam sad skoro dobio priliku da kupim Pedu XDV 300. Ona je u suštini super, ali nije to što mene ispunjava. Nema tih 500. Nema tih 500, a nema ni 700. Ne, da. I eto, tako vremenom mi iskočila neka kombinacija vamo tamo i odlučio sam se za njega. Sad, kako sam se odlučio za njega? Ja sam se prvo sam se bio opredelio za NC. Čuo si vjerojatno za njega. Da. NC 750, isto DCT. Ali sam otišao tamo u Deltu kad može da stigne i oni su mi rekli da mora da se čeka 3-4 meseca i odustao sam tada od toga. Onda mi je bila u to nekom drugom planu je bila Honda Integra 750, isto DCT i nakon toga sam na oglasu našao čoveka koji eto ga je nudio i svideo mi se, nema šta i bila je korektna cena. Ispala je super kombinacija i eto kupio sam njega i kad sam seo na njega, iskreno, ne znam, po meni ovo je sam vrh što se tiče skutera, ajde da kažeš skutera, ovo ima i brzine, ali ne znam, nekako je jako velika komocija, pruža prosto sve. Komociju, stabilnost, udobnost, brzinu, snagu, sve što je to jedan adventure motocikl može da pruži, to su spakovali, da kažeš, sve su to spakovali korektno u njega. Tako da, prosto, to je neki moj osjećaj, jedinu zamerku koju imam, ali to se opet doplaćuje u salonu, što mu, na primjer, nisu zaštitili hladnjak. Hladnjak mu je apsolutno nezaštićen, znači čist hladnjak, dok, na primjer, eto na toj Pedi XDV 300 je zaštićen fabrički hladnjak i ima i onaj kao oklopni štit. Eto, to je jedina moja zamerka što me to nisu zaštitili, inače u svemu ostalom kočenje, krivine, taj osjećaj kada ti voziš 240 kila, a on
se vozi u vožnji na velikoj brzini kao da voziš neki skuterčić od 150-200 kubika koji ima 150 kila, 140, znači tako je pogodan, tako je upravljiv. Velika preglednost, viši si, mnogo si visok na njemu. Visoko je sedište, mislim da je 820 visina. I prosto ima sve. Prosto kad sam seo njega, kad sam ga kupio, čak i kad sam ga probao, čovjek mi nije dozvolio da ga probam. Dao mi samo da sednem. Da li ti to opravdavaš? Da. U potpunosti zato što su to prosto, mislim, znaš i sam koje su cene ovog motocikla i realno dati nekom u ruke nešto, a pritom ga ni ne znaš da li može da vozi to, da će da padne, da će ovo, da će ono. Iskreno to je onako malo rizično, ali poštujem to skroz, ne bi ni ja iskreno davao. Tako da, ali kažem ti, čim sam seo, eto, bila je baš ona sa mnom, i čim sam seo, ušli smo kod njega u garažu i čovjek mi je dao da sednem. I kad sam seo, kad sam seo na sedište i kad je on uradio ovo, dole gore, ovako. Aha, sa štendera, je li tako? Aha. Ne, bio na točkovima. Aha, dobro. Kad je bio na točkovima, ja sam seo, spustio sam ga sa štendera, seo sam i kad je on uradio ovo, dole gore, tu, kako je to amortizovao moj sed lepo. Odmah sam znao da je to nešto. To te kupilo, jednostavno. To me je, da. Taj osjećaj me je kupio, da, skroz. A koliko ti je dugo vremena trebalo da kažeš kupujem od trenutka kad si došao kod čoveka da ga kupiš? Pa trebalo nam je, pa eto kažem ti, samo sam seo i kad sam seo, to je bukvalno, mi smo se upoznali, on je otvorio garažu, rekao izvoli, upalili smo ga, ja sam seo i kad sam seo, to je bilo to. To je to, odmah, znači kroz nekih 2 minuta trebalo mi je da ja odlučim da ga kupim. Dobra priča, lepa priča. Lepa priča, a ovo što si sad dao po Empedi, ni ja to nisam povezao, prvo ne poznajem ovaj model, a zaboravio sam, tako da, znači Peda ima štitnik za hladnjak, a jedna Honda X ADV nema. Nema, da. Šta ćemo sad? Da doplatimo? Eto, vidiš. Koliko je doplata za štitnik? Pa ne znam, mislim da je negdje oko 100 eura. Da. Tako, ne znam sad baš tačno, znam da se aftermarket tu negdje kreće oko 30-35 eura, ali kod njih je verovatno 100. Koferi su im, na primjer, 300 eura pa na više i tako. Roll barovi su isto po 100, 120, 150. Reci mi koje godište? 2022. 22. Šta, evo recimo, ti si sada u boljoj si priči nego ja što se tiče ovih modela ovih godina. Šta je danas, ajde da kažem, ove 2024. i 2025. uključeno u cenu? Da li su roll barovi uključeni u cenu? Da li su maglenke uključene u cenu? Šta je tu uključeno u cenu, a šta treba da se doplati za jednu ovakvu mašinu? Pa, gledaj, ja mislim da čak ni u 2025. godinu nisu uključili roll barove. Mislim da toga nema. To mislim, nisam baš 100% siguran, ali koliko sam imao prilike da vidim i u Hondi i ovako po ulici i ljude koje poznajem, nije uključeno ništa, nije uključeno u cenu. U cenu su uključeni samo ovi štitnici za ruke. To je, znači, na primjer, ovaj štitnik nosi isto Honda Africa. Africa Twin nosi ovo isto. To su skinuli sa nje i stavili su njemu. Maglenke dodatne ne. U suštini dobijaš jedan klot motor. Klot motor sa klasika sve, znači fabrički, sa fabričkim performansama, modovima. Sad uz doplatu naravno postoje koferi, dodatni nosači, roll barovi i ovi i čak i ovi ovde gore. I dobijaju se isto i maglenke. I šta tu još ima? Ja mislim da čak možeš i uz doplatu da dobiješ i štitnike za farove. I u suštini to je to. Imaju tipa sad oni za 2025. godinu, oni su, ima kao neki, ne znam da se zove plus paket, tako nešto, tipa ne znam, kupiš klot XADV, ja ne znam, mislim sa 60 konja ili 62-3 konja, a u tom plus paketu dobijaš 66, 65, neka isporuka da kažeš. Lep detalj na cenu za paket. Da. Koliko si najviše prešao sa njim? Da li si išao na neke duže ture? I koliko ga dugo posjeduješ? Pa posjedujem ga, sad će skoro mjesec i po dana. Znači, malte ne si donekle svež na njemu, Svež sam, da, ali sam prešao dosta za to. Gde si bio, koliko si prešao, kako ti služi na putu? Već si rekao da ti je jako stabilan, da imaš snage za preticanje. Jeste. Jednostavno, tvoj neki osjećaj vožnje, pretpostavljam da tu vibracija nekih nema, osim onog lepog strujanja lančanika i snage, jel tako? Divno. Pa bio sam, u suštini nisam imao prilike da idem nigde sad dalje,
zato što sam, kao i na svakom motoru, je bilo naravno da se doradi neki potrošni materijali, pošto sam ga ja kupio čoveka koji ga je vozio, prosto kupio ga je i od samog starta salonskog nije ništa radio. Znači samo redovne servise po garanciji i ništa, znači nikakav potrošni materijal nije zamenjivo. I onda je to naravno meni došlo na naplatu i onda sam ja morao da menjam neke te potrošne materijale poput lančanika, lanca, kočnica, guma, šta sam još radio? Radio sam kandže, remont kandže i u suštini te čeljosti, celu čeljost kočnice sam u suštini celu remontovao. Eto, tih par nekih potrošenih materijala. I onda sam imao, znaš sam kako to ide sa majstorima, to se čeka, to ne može odmah, to tek za 2-3 dana, vamo tamo. Znači i onda... kod majstora, ne u ovlašćenom servisu? Ne, on je izašao iz garancije. Izašao je, On okej. je izašao iz garancije, da. I onda nisam imao prilike da se vozim sad negde dalje. To mi je izašlo sa sve nekom ugradnjom oko 150 € za divno čudo. Šta sam još radio? Lanac i lančanike sam radio, to mi je izašlo negde oko 250 € sa sve ugradnjom, podmazivanjima, čišćenjima. To je hila. Dobro. Pa i u suštini to je to što sam do sad radio, znači računaj neka ulaganja kad sam ga kupio, imao sam recimo negde bez registracije 700 €. Otprilike je bilo 700 € ulaganja u te potrošne materijale. Čovjek koji je radio servise pre mene u Hondi, on je, ja mislim da je bilo oko 20.000 su servisi, tako okvirno u Hondi. To su oni redovni servisi, mali servisi. Tu se znači radi sve klasika, filteri, ulja, DCT menjač i u suštini to je to. Jasno. Da li, šta neko ko kupuje korišćen, odnosno polovan X ADV, treba da gleda kod njega, da bude siguran da je on u dobrom stanju, osim servisne knjižice koja ni tad nije garant, jel? U međuvremenu možda se desi svašta. Šta preporučuješ ljudima? Šta da gledaju? Pa, da krenemo od onoga što je dobro. To što je dobro, to je sam agregat. Znači, sam agregat, prenos, diferencijal, menjač je perfektan. To nema, ako se kupuje nešto poput ovoga, nema potrebe uopšte da se gleda na te stvari. To je sigurno kvalitetno i trajaće, ako se održava, trajaće sigurno dugo. Ali trebaju ti potrošni materijali da se gledaju. Poput kočnica, lanca, lančanika, dobro, gume, to je uvek potrošno, itekako. I u suštini, po meni to je to. Po meni je to. Mislim da nema šta drugo da se gleda, sve je prosto kvalitetno. Svi dugmići, cijela ta završna obrada. Gde god da se uvatiš, šta god da probaš, sve je po mom nekom iskustvu i mišljenju, po meni je to sve kvalitetno. Prodat. Rekao si da si mu menjao gume, je li tako? Jeste. Da li on fabrički dolazi sa ovim gumama ili dolazi više sa onim blok šarama? Pa ne, on ti fabrički dolazi otprilike kao i ove gume. Nisu iste, ali su... Donekle, znači taj off-road stil, je li tako? Neki polu-off-road stil, da. Znači, ukoliko neko ne želi da ide na prljav teren i da vozi off-road, znači bez problema lepo mu staviš jedne ovako, po znacima navoda, sportske gume. Street kao, da. Street gume i to ti je to, je li tako? Da, i ne izlaziš iz garancije ako ga kupiš novog. Znači, gume možeš da... Odlično, odlično. Sad, postavlja se pitanje uglavnom korisnika. Zašto bi ja kupio off-road skuter ako neću da ga vozim off-road? Pa sad ovako. Tu ima dosta toga. Ajde, molim te, učini nam uslugu. Naprimjer, eto, ja sam imao prilike da probam i T-Maxa. Vozio sam i T-Maxa. Imao sam prilike da ga vozim više puta. Imao sam priliku da vozim i BMW-a C600, 650 i onog od 400 kubika, isto BMW-a. Da kažeš, to su sve neki, da kažeš, maxi skuteri, od prilike. Turistički, touring, sport touring. Tako nešto. Taj nijedan skuter ne može da ima ovo što, na primjer, može on i što ima on. To je visok položaj sedanja. Ne znam da se nekad vozio T-Maxa,
Imao sam priliku da ga probam. Eto, mislim da si video da prosto nije visok set kao Sportsko agresivno nekako, sportsko agresivno, savijena kičma, više si dole. Da. Prva stvar, nemaš preglednost. To je prva stvar. Druga stvar, mnogo ti velik osjećaj brzine. Evo vidjet ćeš, ako budemo imali sad prilike, i ako se ti budeš odlučio, da ovaj motor, na primjer, kada voziš na 140, 150, ti uopšte nemaš osjećaj da si na toj brzini. Zbog njegove visine, težine i samog tog raspona guma. Znači, točkovi su na, malo da kažeš, dužem rasponu i prosto veliki su točkovi i nemaš osjećaj. Kada voziš, na primjer, 150, 140, ti uopšte nemaš nikakav osjećaj da si na toj brzini. Imaš osjećaj da voziš 80, 90. Samim tim se ti ne naprežeš. Nemaš neki, da kažeš, jeftin dopamin. Ne dešava se to. Samim tim si bezbedniji u saobraćaju. To je prva stvar koju, na primjer, oni nemaju, a ovaj motor, to jest skuter, ajde da ga tako nazovemo, Kaži, slobodno. Ne zamaram. Ima. Druga stvar, te kočnice, ja sam probao te Maxa, meni realno te kočnice nisu ni približne kao ove. Sad da je to do proizvođača ili kako već, ja to ne znam, meni nisu nešto bile toliko agresivne kao kod njega. I treća stvar su, možda čak i neka najbitnija stvar je taj prenos. Znači, brzine. Lanac, koji ti pruža neverovatno dobro kočenje. To ćeš vidjeti kad ga budeš provozao, kočenje je neverovatno. Znači, prosto jedan T-Max ne može nikad da se zaustavi kao što može on. Ili on, kako god. Svaki ko ima neki prenos na lanac ili te brzine. Druga stvar, sam taj obratni moment. Nema šanse da ima kao jedan tipa skuter koji ima kaiš. Ok, oni su njega napravili, X-Max su napravili, on ima jako dobar obratni moment, vidio sam da si vozio. Oni stvarno imaju dobar obratni moment, pogotovo X-Max i mali potrošači i svašta nešto, ali ne može nikad onda postigne tu neku, da kažeš, brzinu i tu neku snagu u samom startu kao što može, na primjer, motor koji je na lanac. Po meni, neko možda ima neko drugo mišljenje, ali po meni je to su neke, da kažem, prednosti i samo vešanja, sama njegova konstrukcija je podešena da ti prosto si na putu u isto vreme brz, pregledan, jak, siguran, stabilan i na kraju bezbedan. Na kraju bezbedan. U suštini, kad ti to sve sabereš u jedno, to je u stvari neka bezbednost. Da. Tako da to ne može da pruži ni jedan običan, da kažeš, maxi skuter. Jasno. Tu si sa Dragom. Marija, molim te dođi. Ajde, dođi samo ovde okolo između Borisa i mene. Evo, Marija, ti si suvozač, izvini sada što te tako, slobodno se nasloni. Marija, voziš se kao suvozač sa Borisom, je li tako? Tako. Reci mi, koliko je udobno tebi tu pozadi i kakav ti je osjećaj vožnje kao suvozača? Pa ja sam ti pravi sagovornik za to. Mi smo se neko vreme vozili na toj pedi. Inače sam totalni laik za motore. Još bolje? Čak i nisam ni volela. To je još bolje, znači da ćeš nam najbolje opisati kako se osjećaš. Najiskrenije. Tako je. Da. I išli smo, mislim da smo išli za Šabac ili Deliblatska peščara, išli smo s njim. S njim smo se baš silili, hteli smo da putujemo na neke... I to je bio pakao. Znači, malo mesta, meni lično. Bukvalno sedim na pola sedišta. Dobro. I Pričamo o pedi, je li tako? Pričamo o pedi, da. Okej, izvini, za trenutak sam se zabrinuo. Kada mi je stigao pre mjesec dana, tako, svanulo mi je više mesta. Udobniji je, na primjer, prelaz preko nekih rupa, tih preglabica je neosetan i tako još. Udoban je jednom rečju, znači apsolutno ne osjećam ono što sam imala sa pedom. Dobro, Boris je onako jak dečko, ima ga, on zauzima dosta pede, jel da? Jest, ima i toga, da. Na primjer sad ima dosta mesta
I on toliki ostavi dosta mesta na Hondi. I još jedno pitanje, da li te greje ovaj auspuh, pošto je donekle relativno blizu sedalnog dela, da li osjećaš negde po nogama da ti je vruće i da Po nogama ne, ali po leđima da. Po leđima osjećaš toplotu? Da. Samo sa jedne strane ili... Ne, osjećaš ovdje ovako po sredini kao da iza tebe je peć. Znači tu se osjeća zmaj, jel? Da. Da. Ali nije ništa nepodnošljivo, strujanje vazduha u putu ti to izbalansira sve. Pa dobro, za neko ko je donekle u 40-im, 50-im topla leđa, znači zdrava leđa, jel tako? Marija, mnogo ti hvala. Nema nečega. Da, vidimo se, još malo ću da porazgovaram sa Borisom i vraćam ti ga, baš. Odlično. Borise, da li ovaj skuter, motocikl, svemirski brod možeš da preporučiš početniku? Znači, zamisli da je neko vozio 50 kubika, da je položio za kategoriju finansijski može da izdrži ovu kupovinu. Da li bi ti preporučio? Ako ne, zašto ne? I ako da, u kom slučaju da? Pa, on ima u sebi nekih 60-ak konja. I on je, dobar je, ali bez neke potpore u prošlosti, zato što je, vidjet ćeš, mnogo je jak, mnogo ima dobar obratni moment. Nema tipa da ti sad uzmeš da daješ gas i da on polako namotava pa da onda kreće. Znači, kako cimneš, tako, koliko ga zavrnaš, on toliko ide. Znači, prosto ima veliku snagu i divlje. Čak ja kad sam seo prvi put i kad sam ga isterao iz te garaže i krenuo kući sa njim, bilo mi je jako neuhvatljivo. Prosto je mnogo je agresivan, mnogo je jak i prosto možda pre njega treba da se stekne neko iskustvo. Eto, ne nešto preterano, ne vozi se ne znam ja šta, ali možda neko iskustvo bi trebalo da se ima sa možda nekim težim motorem i nekom možda ozbiljnijom kubikažom tipa 400, 500 kubika, da se prosto upoznaš sa tom snagom, da se upoznaš pre svega sa kilažom. Jer sići s nečega što ima, eto, poput 50 kubika, s nečega što ima, koliko ne znam ja, neki prosek, oni imaju oko 100 i nešto kila, možda nije ni toliko, i sesti na nešto što ima skoro 250 kila i ući u krivinu sa takvom snagom ili krenuti da kočiš sa takvom snagom, izbeći neku nesigurnost, neku pretnju, možda treba imati neko iskustvo iz prošlosti za to. Jasno. Obzirom na to da si dosta mlad, ajde da ne kažem kao vozač, nego kao ljudsko biće, i voziš jednog od najboljih skutera motocikla na tržištu, šta je sledeće? Na primjer, ja sam kad god sam kupio nešto u prošlosti i vozio, uvek nisam bio zadovoljan. Uvek mi je falilo ili snaga, ili obratni moment, ili krajnja brzina, ili uvek mi je nešto falilo. S ovim motociklom sam dobio sve. Dobio sam sve i sada sam prezadovoljan sa njim i kad sam ga kupio i kad sam ga provozio neko vreme, stvarno nemam neku potrebu ili osjećaj da mi treba nešto bolje od ovoga. Kada bi se u budućnosti stekli neki, da kažeš, ozbiljniji uslovi i novčano i sve, kada bi se bilo prostora za to, jedino šta bih ja odabrao, a da je bolje od ovoga, jedino po meni šta imam da je bolje od ovoga, je Afrika Twin. Afrika Twin je po meni jedino bolje od ovoga, ali opet kažem, ona je dosta skuplja, mnogo je skuplja, kreće se na nekim ciframa od 20-25 hiljada eura, ali kada bi se u budućnosti stekli neki ozbiljni uslovi za to novčano i kada bi se imalo prostora, što da ne, samo Afrika Twin. Imao sam priliku da sednem i na Yamahu Tracera, imao sam priliku da sednem i na Tenere i prosto imao sam i na Varadera priliku i na Vestroma, ali nestaje. Ne pružaju to što po meni pruža Honda. Honda je sam taj neki vrh, koliko sam ja to i za života i čuo nekih iskustava. To je otprilike to. Honda level.
Honda pa sve onda. U suštini, kome treba komfor, ko na primjer voli da ode i po gradu, a da ode i van grada, a da ode i na neku dužu turu, komfor, snaga, kome to treba i ko to voli, prosto mislim da nema bolje opcije od njega. Jer svaki drugi skuter koji ćeš da kupiš, da li to bio BMW, T-Max, Piaggio, šta god, nijedan po meni ne može da pruži ovoliko, da kažeš, neko zadovoljstvo kao što može on. Što ne znači da u budućnosti neće, na primjer, možda neko od njih ili drugih nekih marki napraviti nešto identično ili čak bolje. To ne mora da znači. Ali eto, do sad nisam imao prilike da sednem na nešto kvalitetnije i komfornije, bolje od ovoga. Pominjao si grad, da li je on gradski skuter? Apsolutno. I pored njegove težine, snage i svega onoga, uz malo treninga, može da bude i dobar gradski skuter? To ćeš sad vidjeti. Jedino zašto, na primjer, nije on toliko dobar, je, primjer radi, ti si sad stao sa njim i hoćeš da se okreneš rikverc napred-nazad, tu je malo teži, da kažeš, tu je malo osjeća se ta kilaža, pa onda malo mora više noge da se upotrebe, ali u suštini čim kreneš, čim se popenjaš na neku brzinu od 10 km na sat, evo, imat ćeš prilike, vidjet ćeš, bukvalno, znači, čak ne moraš kao na nekim teškim motorima što moraš da rukama da ga guraš levo-desno, prosto to se samo kukovima radi, kao da se na nekom skuterčiću od 250-300 kubika. Jasno. Tako da, pogodan je za sve, prosto ga napravili da bude jako za sve. Borise, mnogo ti hvala što si izdvojio tvoje vreme i mnogo hvala Mariji što je imala strpljenje. Mi ćemo da se relativno kratko provozamo, čisto ja da vidim šta je to u stvari. Vi nastavljate vašim putem, ja idem kući da editujem i da objavljujem ovaj video. Tako je. Pa ćemo na kraju samo da sumiramo neke utiske na brzinu. Može, naravno. Ajde. Okej, ajmo lagano, može? Ajde, hvala ti. Nema tu lagan gas. Htjeli ste Hondu XADV, evo je Honda XADV. Jeste komotna, široka. Baš je široka. Dakle, ovo će biti jedan manji krug, čisto da vam prenesem neke svoje utiske što se tiče ovog modela. Zaista prvi put vozim Hondu XADV. Jeste stvarno kao da se sedi u nekom kamionu. Jeste, visoko, široko. Zaista divno za vožnju. I ono što je rekao Boris, njegova kilaža se zaista ne osjeća mnogo. Opet kažem, evo, prvi put sam na njemu sa TG-a, ne osjećam neku kilovost, obzirom na to da je ovaj model za nekih 20-30 kila teži od TG-a. Ali kako upija, kako ide prema ovim neravninama, pa to je stvarno idealno. Ako postoji reč idealno. Znam da hoćete malo bržu vožnju, ne mogu vam je priuštiti. I to je otprilike to. Hoće li nas zaustaviti? Neće. Dobro. Dobar dan. Odlično. Osjećam se kao da vozim neki skuter na kaiš. Vibracija nema, ništa, lebdi. Nisam verovao dok nisam se oprobao. Savršeno. Ova prednja kako lepo bode. Divno je. Lepo menja, ne cakće, prolazi kao kroz sir. Bravo. Bravo, svaka čast. Aha, malo šalta, ne zna da li će gore, da li će dole, tu sam ga malo zbunio. Dakle, jedna ovakva mašina da se zbuniti. Prosto je neverovatno na koliko lagan gas ja koristim da bih izneo jednu ovakvu
uzbrdicu, nazovite uzbrdicu. Trudim se da jedva dodirujem tu ručicu gasa. Neverovatno koliko je osetljivo. A kako li je tek kad se da pun gas, to je neka druga priča. Wow. Borise, kako se osjećaš? Pa, osjećam se lepo, spakovan je dosta. Osjećam se da je spakovan dobro. Aha. Malo mi samo smeta što su ove ručke, mnogo mi ruke stoje ovako, viš kako mi ruke stoje. Aha, malo pod nagibom. Da, dok mi na njemu držim ga ovako i osjećam se ovako malo lepše. Pa dobro, da, veličina ipak. Sedište je okej, Aha. mi se sviđa, udobno je sedište. Sedište je udobno. Nije tvrd. Nije tvrd. Nije tvrd, na prelazima nije tvrd. Jasno. Sad ću ti reći. Evo, Boris kaže da osjeća razmak tih ručica od njegovog tela, da ovdje su mu ruke malo komotnije, malo više pružene, da je lepo spakovan, da je onako mekan. Pitat ćemo i Mariju kako se Marija osjeća na suvozačevom mestu, ali ajmo još da pričamo o ovoj mašini opet koja sa ovim fabričkim izovom nije bučna. Ja sam mislio da će to biti malo bučnije, ali sigurno da grmljavina kreće nakon 4-5 hiljada obrtaja. Što se tiče zaštite od vetra, korektna za ovaj vetrobran. Da koga je briga za zaštitu od vetra kada vozite motor od 750 kubika, složit ćete se, jel tako? Ali prosto širina ovog upravljača je neverovatna. Neverovatna, kao daje vam osjećaj kao da ste neki gladijator. Ne znam. Zaista fenomenalno. Počinjem polako da shvatam zašto ljudi biraju jedan XADV skuter, a ne T-Max ili nešto drugo. Jednostavno ovo se zaista lako vozi, super se osjećate, visoki ste. Imate sve što treba. Borise, da li je ovaj TG 400 mini verzija Honda XADV-a? Pa, jes. Imaju neke razlike koje se primećuju u vožnji, ali sama vožnja po meni se baš slično vozi. Znači imaju neke sličnosti, negde nemaju, negde imaju, ali sama vožnja je slična. Da. Znači koncept, lanac, lančanik, sportski ram, agregat u ramu. Jeste. Čak i kad se da gas, čuje se to neko zaudaranje iz auta, kaže se, kao što se čuje na njemu. Jasno. Odlično. Ljudi, ja ne znam stvarno šta da vam kažem, a što vi očekujete od mene, ovo je vrhunski, jednostavno vrhunski. Ne znam, šta god da kažem, ovo je vrhunski. Stvarno je šteta što ga vozim na 5% gasa. Mislim, za vas, gledalce, šteta, za mene takođe, ajde, priznaću. Mislite da se meni ne daje gas? Pa naravno, opa, to je bila sirena umjesto migavca i dalje se učim gde je šta. Upalila se kontrola trakcije prilikom prelaska na ovaj veći, prilikom prelaska na ovu rupu, divno. Honda, svaka ti čast, napravila si remek delo i ovo je razlog zašto si jedna od najboljih firmi, a u ovom segmentu bez konkurenata. Trenutno, kao što kaže Boris. Trenutno. Marija, kakav ti je zasedanje za suvozača? Jel dobar? Možda nije komotan kao XADV? Da kažem, imamo previše mesta u odnosu na ovdje. Mislim, nije previše, ali super je. Što se tiče mesta za noge, ono jeste malo onako šire, malo veće, ali moram da kažem da nije to sad neki wow moment gde vi imate, ajde da kažem, toliko mesta za noge da je to ludilo. Jeste veći motor,
Sa druge strane nije fotelja. Ovo je ipak adventure stil, nije kruzerica. Uf, čoveč. Prosto lebdi. Ovaj motor prosto lebdi. A što se tiče same visine, jeste i visok je i širok. Pretpostavljam na kill switch. Moram baš dobro da raširim noge kako bih bio stabilan na njemu i jednostavno je mašina kakvu do sada nisam vozio. Aha, tako. Ludilo. Opa, ajmo sad moment. Tako je. Aha. Nisi ga probao, tipa ja sam na primjer na mom user modu napravio da meni odgovara kako ja volim da ga vozim. Na primjer u sportu to ne postoji. On je u standardu napravljen da prosto jako brzo menja brzine, da čuva agregat, da čuva menjač i sam prenos. Ja. I samim tim ti uopšte ne dobijaš tu isporuku snage u standardu kako dobijaš na primjer u nekom drugom modu, poput sporta ili user moda kako ga ti podesiš. Jasno, znači kada ga namestiš kako tebi odgovara može da bude raketa na dodir. Da. On po meni u standardu ide jako dobro, ali ja ga ne vozim u standardu zato što su ga oni tu napravili da prosto mnogo brzo menja brzine i da čuva agregat. I zato ti kad na primjer daš gas jači, on naravno grize, on pokazuje svoju snagu i silu, ali to nije naravno kao u useru ili u sportu. Jasno. Znaš, tako da ja ga vozim u tom nekom mom useru i tu ima neverovatnu silu, a čak u standardu troši više goriva nego u useru, na primjer. Eto zanimljivog podatka. Da. Ali za ovo neku malu kilometražu sedište je jako dobro. Hvat je dosta širok nego, na primjer, na nekim običnim skuterima. Širi mi je hvat od običnog skutera, Maxi ili gradskog. Za suvozača ne znam, ali sedenje mi je dobro. Sviđa mi se što ima prostora da se noge podviju, da se odviju. Prosto nisi ukočen, na primjer kao na nekom Piaggio ili slično. Smeta mi samo malo zato što su mu, kao da su mu ovaj volan gurnuli unutra i ne držiš ga tipa na tom kao adventure fazonu, nego ga držiš u nekom Piaggio Beverly sistemu ovdje, ovako da će pravi neki kao gradski skuter da voziš. Ali ili si ti možda previše navikao da pružiš ruke na X radijalu? Pa moguće, ne znam, znaš, primetio sam da mi ruke stoje ovako. Da. Znači uopšte nisam ispružen, niti sam nešto širok, nego mi ovako stoje ruke, skučen sam u njemu. Ali u suštini, sviđa mi se, jako je dobar, vidi se da je kvalitetan i u vožnji se ponaša slično, jako slično kao on. Udoban je, mogu reći da je na tim prelazima, evo imali su prilike da pređemo preko ovih naših tramvajskih džombi i stvarno je lepo to preplivo, čak i mislim da ni ona nije osjetila neku neprijatnost, lepo je preplivo to sve. Naravno, sad ja sam se navikao na njega pa mi fali tu dosta snage, dosta tog obrtnog momenta i snage mi fali, ali mislim da ovaj skuter može da se kategoriše u neku priču tipa i grad, a i van grada na neko duže putovanje. Može sigurno može. Eto, to je utisak iz prve ruke. To je utisak, eto, za ovih koliko, možda 10 kilometara, koliko smo prešli, nije ni toliko. Malo, ali slatko. Borise. Drago mi da smo se upoznali. Hvala. Drži se, uživaj. Marija. Lepo vam stoje naočare, kaciga, to sve je lepo upakovano. Čuvajte se, budite pozdravljeni, hvala vam na svemu još jednom. Publika će mnogo i gledaoci će mnogo ceniti vaše prisustvo i vaše iskustvo. Hvala ti puno. Evo. Uživaj i čuvaj se. Ajde, da vas ispratim. Ajde. Ćao! Hvala Borisu, hvala Mariji što su bili deo kanala, što su nam pričinili veliko zadovoljstvo da nam kažu o kakvom se to motoru radi, o kakvom motoru je reč. Vreme je da se ja vratim kući, a ono što sigurno čekate već neko vreme, a to je i sama recenzija ovog TG400.
pa neka to bude u narednim danima. Do nekog našeg narednog susreta, ja vam želim svako dobro i bezbednu vožnju.